Osnu sam osjetio prisustvo nekoga ili nečega. Osjetio sam pretnju. U sobi se sve nekako promijenilo i tama je postala gušća i lepljiva, a vazduh težak sa mirisom sumpora. Prvo sam pomislio da nisam možda ostavio upaljenu cigaretu. Pokušavao sam da se trgnem kako bih provjerio, ali nekako nisam uspevao da se probudim. I tada sam osjetio to, kao da je nešto srelo na moje grudi. Osjetio sam težinu. Više nisam mogao da se pomerim. Hteo sam da vrisnem, ali izna me glas. Kroz zatvorene kapke sam video samo tamu koja se nadvila nada mnom. I daleko u daljini čuo sam sebe kako ispuštam tihe jezive krike. To se samo moja duša bori sa tamo nekim tamnim bićem. Ta borba je trajala, ne znam ni sam koliko, jer vreme u tom času ništa nije značilo. Mislio sam da umirem i da tako izgleda smrt. Ali kao što je tama došla, tako se iznenada i povukla. Otvorih oči, srce mi snažno lupa, tu je znoj na čelu i napokon neko olakšanje. Noć je bila tiha, a vazduh svež i prijatan i nije bilo onog osjećaja da vazduh smrdi na sumpor. Da li sam samo ružno sanjao, sam sebe sam do jutra u to uveravao. Na poslu sam bio odsutan i slabo ispunjavao svoje radne zadatke. A moje bledo lice izazvalo je posmeh kod mojih kolega. Šta više, svašta su pomislili, ali opet nisam imao snage da im objašnjavam šta je u pitanju. Jer noćna mora je bila i su više jaka i jeziva, da je tokom dana tek tako zaboravim. 15 dana je prošlo od prve noćne more i evo već 15 dana kako noćna mora ne prestaje. Ne spavam i iscrpljen sam. Onda sam odlučio da nešto preduzmem i da obratim pažnju na svaki detalj pre nego što počne noćna mora. I da možda nekako pronađem izlaz za svoju dušu koju neko uporno noću muči. U početku nikome nisam smio da govorim šta mi se dešava. U grad više nisam izlazio. Zatvarao sam se u sobu i spavao svako popodne, jer jedino tada ništa nije dolazilo niti me plašilo. A noć, noć sam čekao spreman za sve izazove. U meni je proradio inat. I onda jednu noć, tada sam primetio da mi kroz poluotvoreni prozor svako veče ulazi tamni leptir. Pratio sam njegov bešumni let po zavesi, a onda bi se zaustavio i imao sam osjećaj kao da me posmatra. Razmišljao sam što da radim sa njim. Čuo sam negde da se ponekad tako veliki leptiri zovu leptirice i da ih zatvaraju tegle. Ustao sam, hteo sam da ga uhvatim, ali on se razleteo po sobi. Ali ja sam bio uporan i nakon jurnjave u gluvo doba noći, napokon sam uspio da ga uhvatim i bez razmišljanja sam ga zatvorio u teglu. Lepršao je, ali ja se nisam sažalio. Tu noć sam prvi put mirno spavao, ali kada je došlo jutro, ipak sam se sažalio i pustio sam ga kroz prozor, jer nisam verovao da u njemu može biti nečija prokleta duša koja noću luta, ali tu sam pogrešio, jer je crni leptir svaku noć dolazio. Ali ovaj put kada uđe, nisam ga nalazio. Opet su počela noćna davljenja i borba za dah. Nekoliko dana posle, napokon sam odlučio da najbolje koleginici na poslu ispričam za vreme pauze sve šta mi se dešava. Rekla mi je da je to već čula i dala mi savjet da stavim nož ili makaze sa ogledalcetom ispod jastuka, jer ako utvara vidi sebe, ona će se uplašiti i pobeći, a usput nož ili makaze će je povrediti i tako ću znati koja mi to osoba dolazi. Rekla mi je da je to osoba koja zna za svoja lutanja po tami, tražeći plen za svoje zadovoljstva. Još me je savjetovala da ne dajem ništa od sebe bilo kome kada mi traži, jer navodno to bi mogla biti ta osoba. Za tren sam bio šokiran da to zapravo može biti živa osoba. Malo sam razmišljao i setio sam se da postoji jedna osoba koja mi stalno traži neke sitnice, a ja joj rado dajem. Ali nemoguće da je to ona, to mora da je neko drugi. Opet sam uradio sve kako mi je koleginica na poslu rekla, ali ništa se nije dogodilo, nikakvo otkrivljenje. Noći su mi postale jezive i zastrašujuće, a čak sam počeo i da nalazim male motrice ispod grudi i na mišićima. One me nisu bolele, ali su me plašile. U to vreme, svakodnevno sam se vraćao sa komšinicom kući, jer smo radili istu smenu i uvek bi se setali posle naših poslova
i zajedno bi išli kući. Kroz priču sam joj se požalio šta mi se dešava, na šta mi je ona samo rekla da je sigurno u pitanju noćna mora ili ružni snovi koji će vremenom prestati. Video sam joj u očima da mi ne veruje. U to vreme ona je bila nešto bolesna. Imala je problema sa zuboboljom koju nije lečila, već nepotrebno trpela. Ona je bila ta što je od mene tražila svakakve sitnice. Od olovki papira, žvaka, upaljača, maramica, cigareta, ali opet nisam sumljao u nju. Moje noćne more su postale toliko jezive da sam počeo da čitam Bibliju. Čak sam išao i u šumu i našao glog. Doneo sam nekoliko grančica kući i stavio ih ispod jastuka, ispod nogu, pored vrata i na prozor. Molio sam Boga svako večer pred spavanje da mi pokaže osobu koja me noću iscrpljuje i muči. Doneo sam čak i svetu vodu koju moja baba čuva u špajzu. Njom sam se umivao i pravio krst preko očiju. Sve u nadi da će tamno biće koje me nedeljama već muči, da će to biće napokon da se otkrije. Više noći je prošlo i onda napokon, onda sam je video. Bila je to ljudska silueta, stajala je ispred vrata, kratko je zastala, a zatim se uvukla ispod pokrivača sa nogu. I tada sam osjetio tu težinu na grudima, kako me pritiska i kako me guši. U sebi sam iskovarao Oče naš i onda sam se samo probudio. Bio sam sav preznojan i uplašen, a probudila me je moja sestra, koja je prekinula taj pir tog mračnog bića. Rekla mi je da je čula moje jecaje i da kada je otvorila vrata od sobe, da je nešto zatreslo prozor i protutnjalo pored kuće. Posle nekoliko minuta sam konačno došao sebi, seo sam u krevet i rekao šta mi se dešava i da mislim da znam ko je to. Dugo smo pričali, ne obazirujući se na sat, i došli smo do zaključka da je to zaista ona, da je to naša komšinica, jer svi znaci su bili otvoreni i svi su nekako ukazivali na nju. Kratko sam zaspao i usnio čudan san. Ona moja komšinica koja se sa mnom vraća sa posla, ugledala je zmiju na putu koja je siktala na nju, a ja sam vidio tri mrtve i u snu sam joj rekao da nema razloga da ih se boji. To jutro sam joj ispričao moj san, a ona reče da je i ona mene sanjala. Razmišljao sam šta bi to moglo da znači, jer ja se ne bojim zmija, šta više, ja ih smatram mojim zaštitnicima. Vraćajući se sa posla istog dana, zatražila je od mene cigaretu na uzanoj putanici koja je vodila u mali šumarak, a iza toga je bila moja kuća. Pošto je trava bila nepokošena, sakrila se iza mene i htjela je da idem prvi, jer ja se ničega nisam plašio, a je rođen sam ovdje. Zastao sam i htio sam joj da joj dam cigaru i onda odjednom ona glasno vrisne i vrati se nekoliko koraka unazad. I tada sam vidio ogromnu zmiju koja je zatalasala travu i pobjegla ispred nje. I tada sam bio još više sigurniji da je to ona i da ju je zmija samo upozorila da prestane sa svime što mi radi u zadnjih mjesec dana. Tu noć sam napokon spavao mirno, kao i sve ostale noći bez straha, i više se nisam plašio utvara, morina i bića koja noću lete u potrazi za toplom krvlju. Komšinica je prekinula naše prijateljstvo, iako nikad nije objasnila zbog čega, a ni ja iskreno nisam je ispitivao zašto. Zatim se razbolela, a naravno i oporavila. A kada god se slučajno sretnemo i kada je vidim, znam da ona zna da sam otkrio njenu tamnu dušu. Ona samo okrene glavu, a ja prođem kao da je ne poznajem. Njena duša ni dan danas nije se smirila, i dalje noću luta, i dalje traži svoje žrtve, ali mene zaobilazi.